S kim razgovaramo? Aleksandar, Milane, kako je Milane? Ja sam odličan, Aleksandre, kako ste vi? Evo, pospano, ali sad ću lakše da zaspim kad postavim par pitanja. Izvolite. Pozdravljam sve učesnike ove emisije. Pozdrav za vas. Pozdrav. Pitanje za Minu. Dobro veče. Dobro veče, Mina. Kako si, Mina? Evo, dobro sam, hvala na pitanju. Kako ste vi? Evo, nije lošo. Vidim da i se ne odgovara na sva pitanja, što je i normalno. A nešto izbegavaš odgovore na sva pitanja, ali te molim da se skoncentrišeš i iskreno mi odgovoriš na jedno pitanje. Izvolite. Kako bi izgledao tvoj savršen muškarac? I za to pitanje će ostati suzdržan. Opet? Ja ga vidio sad na slikama u telefonu. Pokazala mi ga. A barem u jednoj rečenici. Ne može, ne može to. Ovo je stvarno drugačiji. Daj, Milane, molim te. To mi je poremetilo skroz koncepciju. Mislio sam da će da ima neki opis. Pa dobro, teško je opisati sada ka fizičke osobine. Na što mislite? Da li želite možda sa nekim da uporedi, da kaže kao, na primjer, taj i taj? Pa ne, onako, taj je u glavi. Pa verovatno je da je dobar prema njoj. Je li tako, Mina? Dobro, to je univerzalna kategorija. Sigurno ne da, ne znam nija šta. Mina, šta te kod muškarca najviše privlači? Jo, Milane, više ne znam nija sama. Da. Ja sam prolupala načisto. Da, i kod tebe je to stvarno od jednog do drugog zavisi, je li tako? Ne, nemam komentar. Joj, ne mogu, Milane, nije mi dobro, iskreno ti kažem. To ko mene kad pitaju koje patike najviše volim da kupim. Pa koje? Koje mi se svide? Jeste zadovoljni odgovorima? Pa nisam dobio nikakav odgovor. Znam, a Mina nešto izbegava sve odgovore i to je za respekt, ali sam baš hteo da dobijem odgovor na ovo pitanje. Ona je jedino bila ratoborna u studiju emisijama Narod pita kada je izašla sa Mensurom. Sećate se onda? Ovo ostalo je sezona, verovatno nju ništa to nije ni dirulo, jedino što je Mensur zanimao. Da. Definicija za promudriti se. Je li tako, Mina? Kako definicija? Promudriti se. Sara? Eto, to je Mina Vrbaški, dobro, poštujem, okej. E, hvala na razumevanju. Da. Pitanje za Mateju. Oli. Mateja, šta ti je to na desnoj nozi istetovirano? Stric od onih Raje, Gaje i Šaje. Blaja? Dođe mu Baja, Patak. Money Maker. Cool je, baš cool izgleda. Filip Reljić, Filip Tattoo, svi na Instagramu. Posle za Reljića. To je onaj iz tih crtača što voli dosta pare. I svaki novčić onako briska i voli da pravi pare i umetnik je u tome da napravi pare. Tako da... A šta ti je bio motiv to da istetoviraš? Pa da šta, valjda ću ja da ih privučem sa time. Kao neka Amajlija. A celu nogu ću da uradim u tom nekom fazonu tih nekih crtanih likova koji nose određenu karakteristiku kao ličnost. Aha, šta si istetovirao pa si privukao Minu Vrbaški? Ovo ružu na vratu. I zamirisala je izgleda. Je li ista ruža privukla i Anđelu ili neka druga tetovaža? Izgleda da deluje. Jo Bože. Dobro, ajde pitanje za Anđelu. Jo Bože, ja ne... Dobro veče. Dobro veče, Anđela. Što činiš? Ništa, evo, sjedim i čekam da me pita se, da vam odgovorim na pitanje. Izvolite, Aleksandre. Aha. Kada bih htela da vratiš Mateju, šta biste to virala na svom telu? Viktora. Pa ne bih, prvo nikad ništa ne bih istetovirala na tijelu, ne volim tetovaže na sebi da vidim, okej mi je kod drugih ljudi kojima to stoji, prosto koji to vole, a njega ne bih zaista željela nikada vratim i to je stvarno to najiskreniji odgovor. Dobro.
Ako imate još neko pitanje, pitajte slobodno. Da, Anđela je raspoložena da odgovara sa vaše pitanje. Ja generalno odgovaram Milane. Ona samo neće s njima da se svađa. Da, ne, ja generalno odgovaram s njima. Ja sam i gledalcima kad su nas u Zadruzi pitali, sve uvijek odgovarala. Kad imam odgovor, šta će u kojoj nema. Da, ne, stvarno volim da odgovorim na pitanje. Ja smatram da smo tu zbog naroda, treba da ispoštujemo, tako da zašto ne bih odgovorila na pitanje, mislim, generalno. Tako da ja sam uvijek raspoložena za odgovore na pitanja. Dobro, eto. To je to. Postavio sam svima šta sam želao, nemam više pitanja. Hvala Aleksandre. Pozdrav. Hvala što ste eto na taj način učestvovali večeras u emisiji Narod pita. A mnogo puta se polemisalo kako ljudi doživljavaju taj odnos između Mateje i Anđele u trenucima kada su oni bili najprisniji, a nisu hteli da odaju. Da li su u vezi, da li nisu, sad nisu ni znali da li treba da uđu u vezu ili ne. Hajde da pogledamo jedan jako zanimljiv klip koji su njihovi fanovi napravili na Instagramu.